Prelazimo na ratarske teme. U fruškogorskom selu Grgurevci organizovana je manifestacija Dani polja kukuruza. Prisustvovalo je oko 40 poljoprivrednika koji su imali priliku da vide različite hibride i kako se koji pokazao na određenoj parceli. Ova godina je bila veoma teška i sušna, ali prinos je, kako je navedeno na manifestaciji, zadovoljavajući. Organizator je poljoprivredna kompanija Lidea. Danima polja su prisustvovali poljoprivrednici iz okoline, u želji da nauče nešto novo o hibridima, ali i podele svoja iskustva. Svi se slažu da je ova godina bila veoma teška i sušna i da ih žetva kukuruza očekuje brže nego što su planirali. Svedoci smo jako velike suše koja nas je pogodila, jako malo padavina. Mislim da u proseku negde oko 200 litara smo samo dobili ove padavina, što je jako malo za ovaj period, pogotovo za ove okopavine, za kukuruz, soju, šećernu repu, sve je jako. Mislim da će žetva kukuruza krenuti vrlo brzo, možda čak krajem nedelje ili, baš smo danas merili vlagu, 14% je vlaga na kukuruzu. Dani polja su dobri za nas poljoprivrednike zato što možemo da vidimo razne hibride u istoj parceli, kako se koji pokazao. Nije isto ako se seje hibrid na nekim drugim destinacijama. Uvijek je bolje par hibrida posijati u istoj parceli, onda se vidi pravo stanje, da li je bolji, da li je lošiji, kako otpušta vlagu, da li je visok, nizak, da li je otpora na poleganje i tako. Domaćin manifestacije na čijoj parceli su se poljoprivrednici okupili je poljoprivrednik iz Grgurevaca Dušan Krstić, koji ističe da je od dana setve pa do danas palo oko 32 litre kiše, što je malo za kukuruz, ali da je uspeo da se oplodi. Najvažnije u ovim ekstremnim uslovima je da se kukuruz uspeo da oplodi i da je uspeo da nalije klipno zrno i da možemo očekivati neki prinos. Jako je bitno da se održavaju ovakve manifestacije i da ljudi vide da nam nove semenske kompanije donose dobre genetike koje će u budućnosti, pošto smo svedoci promene klimatskih faktora, pošto će one u budućnosti nam doneti veliko razmišljanje vezano za odabir sorte i semena koje budemo sejali. Organizator manifestacije je poljoprivredna kompanija Lidea, koja se bavi proizvodnjom semena i koja se trudi da doprinese razvoju poljoprivrede i pruži podršku distributerima i poljoprivrednicima. Sejali smo sve FAO grupe koje imamo u našem portfoliju od 200 do 500. Ova godina je bila jako teška, sušna za proizvođače, nije im išla na ruku, ali naš proizvođač je jako zadovoljan sa ogledom i očekuje lep prinos. Oformili su se lepi klipovi i očekuje dobar prinos. Organizatori, posetioci kao i sam domaćin su zadovoljni manifestacijom. Iako je godina bila sušna, na parceli Dušana Krstića mogu se vidjeti klipovi, a on sam očekuje dobar prinos.